Taş ne olsun İlhan? Oh ya Polan. Çünkü Polan siz bu çarşı falan mı? Dalın sen şu kadar mı muşku? Niye böyle sıra ya? Mene... Ya sen mertveyi vadiye kuupu halal olsun sve. Hiç toga nije me sıra, svi ćemo mrtve. Nije me sıra, svi ima tjaka. A jedna vidiš kad je neko hoće ovaj, tri marke u podanu. Da, policija. A ovdje sam imao koza, sad sam ti rekao, moj svoj, došao u penziju 95. I ja sam onaj, o to, volio ako živim, mala penzija, dobro me sa penzija, hvala Bogu. Ovaj, obrnuo 3000 litara mlijeka za 4 mlijeka. Kad sam to, inako ja sam došao mi komša, ja učio u Koranu, naučio 95, haj kaj bomo raditi, zna, u mene bila kuća zgorila, štala zgorila, ništa nije bilo. To je bio požar. Sve je zgorilo. Ovo sam iz temelja napravio. Ovo ovde? Jesam. Sve ja. I prvi i drugi sprat mi zgorilo. Štala je potpuno zgorila. I kad sam se upremio, ja sam morao povati one sate, metnu u štalu. Kasnije sam ovaj, prodao šuri i selio u kuću. Nemoj kada bićeš poslovođan, hoću ja u penziju. Kad sam izvadio 40 godina sa beneficijom imam bez ratalova. Odmah ste privatili. Odmah, 48 godina imao života, more staž povećati godine, a godine ne mogu povećati ovaj, na. I ja tako odmah sam, bila ma dobra penzija, nije, ali eto. Ali eto, bilo je dopuna budžeta ovako, koze, pa, maline. Pa jesam. Koze sam stvario. Evo i dan danas vidim, evo koze su tu. Ovo sam nabavio sve, da jaka mi je neko rekao, imao sam koza, pa kad ja to stvorio, ono, pa onda, ali ove su od onoga čovjeka i one su mene se sjata, jedna druga, kad koze, ona neće. I naučiš ti nju, daneš joj hljeba, daneš kuruna, neće ono, ona meni traži, ono, neće. Ja samo njim zvonim, eto ide, nema to. Ja sad ti kajem. Već baš, učila na insana. Pa nema, to. Da ti kajem. Pa, kada je čovjek je prijatelj da izneš pas, a kakvi pas, ona je bolji prijatelj, nije. Ali inače i svaka životinja da izni, svašno, i konje, i volove, i krave, i ovce, i kozje, i sve, ali svako se voli pomilovati i da mu podavati. Jer ja ne mogu biti pametan, pa ja kažem, hvala Bogu što znam u Koranu, svaka čast ona, ja znam kad je njegov, u nas, on je završio medresu. Evo, on nije niđe radio, on je u svoje zemlje djecu uzranio i njegovu ženu i svu svoju djecu. Vjeruj, moj babo kaže, njegov je punac mogao biti kadija u Travniku, a vraćam rekao kada je borazio, ko će kada nama kada je klanjati umjerno. I nije tio. Nama kada se utri kuće klanjamo, neće se raspravo. I eto, hvala Bogu, Allah dalje, bilo je malo da Allah oprosti koji stili popit, pa bi malo mu bači pili. I oni reklo, kaj, ajmo kaj, boni da napravimo meće. Ovi stavci teško dočka, i eto, da je Allah navrali, napravi se meće. I ono, hvala Bogu, danas se komunicira, gdje se. Još samo da ima naroda još ovdje, tako? Pa čuješ, ima naroda prilično, jesti još, ima, po ima koju još uvijek pomrlo. Ima, evo, neći da vam gordo moje kuće, ja sam neki vam brev, 8 kuća napućeno. I od Boga mi si, 8 kuća.
Šatikom. A kad dođe to u mesdžid, ima li koliko vas dođe? Ramazanom imao. Ovim danom samo smo ja, Hadžija Haris, Saba i ja, dođe nekad Kadi Semen, a u ostalim danom. I naš kad još, kad iđe nazad. A to su vanredne situacije. I još, kad ste vidi, kom je da se učinimo. A ostalo dana nema. To je sramota, ovako reća sramota. Jer, mislim, Allah zna najbolje da tkan, kaže, jedan čovjek spašava 1000 ljudi. Allah zna najbolje. Prema mom procentu, pitanje može 10.000 kako slabo hodno. Razumijem? Kad bi nabrio, neću brojati, ne volja brojati. Pa 10 penzionera ima od metafa do moje kuće. Ali nagrada se velika. Mi moramo pići kako će. Ovo je samo prolaz i meni i tebi svakom. Ja kajem umir, hvala Allahu, ne mogu sam da zahvaljivati što sam hađ obavio i umre, eto i žena mi je hađ obavila. Pa ima i djeca i njeje, eto ako boda, unuk mi je obavio i on i žena mu, pa će sad za babu imate. I ja mislim da je sada i 14.000 maraka uplata tuda. Ali evo, već moje godine više, to ne valja, već moje godine ne mogu više nađići. Preko vama sam mislio kao da ne valja više. A to je prije bilo mogu. Pa bola u kolicima ga vozaju, bola. Ej, pa je se prije nosalo. A znaš koliko košta sejao tamo, ili sam bio? Koliko god si ti uplatio hađ, i njega košta, onoga ko platio, ko će ga, on je babi, ko će ga vuca. Ja kajem o to, a njemu je želja. Jes, dobro. Dobro, evo kad spontamo, evo ispunili ste taj uslov. Tu islamsku dužnost, evo hođe, obavljan, idemo dalje. Ja. Tako. Ja. A mada bi volio bi ti, jel da opet? Pa čuješ. Da se može. Dakle, kajem, drago mi je, ja sam imao volio, mogao sam ja, ali hiljega konaka šeitan brla. Pada je najveći šeitan prijatelj. A bez nje ne moramo živjeti, ali on mora biti komadant. Mora šeitan okonuti. Ljudka konaka. A ja ti kažem, imao sam za babu, želju obaviti hađ, ali hvala Allahu, Allah me obdario, sad kad sam bio na umri, platio sam Arapa, oženjen je bio u ratu ovdje, oženjen je ispodao, mamu, komu je punca i sve. I za babu i majku umru, obavim tamo, za vreme Ramazana. A znaš koliko je za vreme Ramazana tamo, ja ti kažem, bio sam i na umri, a bio sam na... Nikad više ibadeta nisam imao više ko za vreme Ramazana. Odijem na Sabah, ne vraćavam se više od jaci kad sam sve završio. Ne imaš kad. Onda tkan malo bilo neke i stane dalje. No. I nema škodi dok se vraćava, da se umar vraćam. Ali hvala, ali sto nagrade vam. Ti kad pogledaš u Medinije, u džamije, 1000 sevapa kuna smamo jedan. U džami imamo reći 27 mnoha, a tamo je hiljada. A u Mekije gdje gosi, koliko god neka upata svoju širinu, tamam da sam na asfaltu, tebi je 100.000 sevapa ako si u Mekije. Ja sam bio tamo i džumana zato, nije samo ja. Pod jednim nas je osam zastavno, nismo mogli, puno je bilo. Ljudi hoće provaliti onu, radi se, ima ono gdje se radi, ovred. Kaki, preko 500 nam. I slušao mi na kad govori na hudbu, plaći je on što nismo mogli doći, plaći je na hudbu. Ali, ljudi, u nas je bavu kad vidiš čovjek kad ide u džami, a tamo rijeka te. Ma tamo te nosi samo, bole. I ne mene, to ne mene zamisliti, onda vodi zemlja kad se napiješ. Hajde, bole. Sad ću vam, nasuću vam zemlja, vodi i počeš, zamislite šta hoćete, to niče imam na sebe. Ja da čekam otvorno, mnogo sam hađija obišao, hvala Allahu, da me iko počastio, jesam dobio, ne treba me, sad kad mi prijatelj išao, rekao, nemoj mi ništa, nikakve poklone donositi, sam poslala Muhammeda alejhi selam od mene. Da, dovoljno. Ništa više, ne, ništa je kod toga, opio me poslanu srđadu, ona to obrać, ona dobra srđada, moraš je nositi, džoći, tako lijepo. I... Ti znaš sve o islama, oni mi zaposlili. Kaj je komarat, mi se zove komarat i drugo, to je drugo komarat. Kaj je bil, kaj znam, daj mi bona to zemlja vode, nisam da vidim kakva je ta zemlja voda. Čaša je lako malo usu, njegov je ošao prvo abdestit i okrenim se prema kibli
digao ovako ruke, dragi Allah, dost veliki, odvedi me na ovo mjesto gdje ova voda izvire. Samo sam to rekao. I samo sam pa tihu proučio. I sjeo i popio vodu. Četvrtak bio. Sutra pet, evo tu je komšija Hazm živ. I moj zar. Ja tu veće sanjam da idem na hađ u nas ovdje podoli. Helikopter se spustio i ja je Hazmijem na hađ. Ali ja u dropovom dijelu hađija, ovaj Hazm u Kangaru, a ja se bojam sve krijem, ovaj da me niko ne vidi. Petak osvanu, ja tako ženim, a ne da sam, ja pričam. I ja se vratim Hazmu, a potišu je gođom, jer nije ova bila. Eko Hazme, ja ti nešto moram reći. Neko kaže, ne volja ni fin, ni ružan san, ali ja sam usnio, pa što god Allah otim. Tako, idemo ja i ti nađi, pustio sam ih. Šta bolo? Boga mi rekao je. Kaže, pa šta misli? Eko, ako mi Allah omogući, koze sam ja bio nabavio, pa ću raširiti ovaj hađi, hađi, kaže, baba, ja ti čuva ga otim, idi nađi. Nisam, vidiš, šajtan nosi. Pa sam nabavio, u kraju mi radio, zaradio, mogu ja žena hađove. Uzmijem djetu, kamion i kola, umbiju moma, i to džavo odnese, ušao. Allah dade malne, prva nema, druga. Treća godina, 3,5 tone ovaj, malina. 3,5 tone, marka i 10 cilin. 10 peniga me platilo, oni mirače, a ono je po marku 3,5 mara. I vamo sam ja imao još malo i se, na 7 hiljada mara. Prošao je ona, nije mi žena, nisam reći za 2 godine. Rekao, ženo, i ja, Boga mi, druga godina, onda su bila male najskuplje na 3,5 marke onda. Više nikad ni sad ovo što zna. I ja ženi saberem i prodao vola i kravu i te malne po 3,5 marke, dobre pare. Saberim na 12.000 maraka halala bio i ošla. Sve mogu, sve. Na tkanem, mislim, hađ kao hađ. Što je Muhammed Aleslan. Bitno je ti sabro pare, saberi samo, halal bio ne pregovara. Saberi pare i dozovi svoju familiju da se moraju sa njima halal. Mora se umrti. A na tkanem, halal bio ne pregovara. Fino je svoj dolazak, polazak i sve. Ali ko ostate koku pa ta hađa? Išli po što nekaj koku, djecu, ali neka je, ali jesmi, ali evo, evo ja sam hađija, jesam izmini halal mi eno Koran, latinicu, jarabiske. Nekiko vidi u Koranu da li piše da se, da se te vidi obadaju, semne, godinice, sejo. Ja znam, ja sam, ti stari, sutra kad mi, ja sam rekao djeci, žena neko će kako je. Meni ne treba ni tehvi, ni sedmina, ni nadim u Koranu, sve ću obaviti. Izvini, ja poštujem sve. Sve ja poštujem ovdje, sve. Ali ja da ti kam o to, ja sam, hvala Bogu, sebi i ženi, uvijek pripremio, a i ono što imam, halalim svojoj familiji, komitu. Sad sam tamo, preko 50 jasnina sam ja, onoj, Meki proučio. A ja sam jednom čitao i Kur'an jasno proučio, kad imaš kad. Ti ne znaš, a trebao bi znaš kada ja znam Ramu trgu. Ja sam se Ramije trge sjetio, on zna kad nije bilo pruge, ni normalnije, ni uzvanije. Od njega sam kao momčić kupovao kavu, on je za onaj pas držao pinđane. No. Od toga je živio i metle pravio. Nema pameti, trgo se prizivao Ramu me. Ja sam kada njega, Allah, da mu Allah podlari dženet u Meki sjetio. I ovdje kad je bio vesel, bio Ramazan, dereko jednu patiju za Ramu. Mnogi su ljudi imaju, koliko ti znaš Ramu trgu? Pa znam ga kao djeca, znam dobro. A blago ono mi kogo se koga sjeti, sad imam, hajde dobro, ja ti kažem. Jer evo, nema ništa bolje kad neko umrije. A tada, evo, ja, hvala Bogu, borim se da me, svakom da znam ovo djene. A najveći su ispiti u kaburu. I da zna svaki rob, znaju onim, on treba proučiti svome, šta, ako ne zna nama kad pa ti da proučiti svome. Ja koga god znam, sam pitan kam, kako mu je ocu ime, ovaj, da mogu očiniti. Jer mat se znade.
Ti znaš dobro da je prija Trakinca učio po materi, a više Trakina nema, tako. A bilo je. Evo, Hadži, ja obzirom da smo i pri kraju ove naše priče. Čekaj, odnosno. Evo, samo vas zamolim za kraj, evo da uputite jednu poruku našim gledalcima, evo da poselam. Ja. Čuješ, poselamljivam svu svoje i unučad, i preunučad, i čerke, i zetove koliko imam, svu familiju, pa i moje rudare, nije bitno koje vjerije, ja ih pozdravljam, a on je poselamljivam. Ja da ti kažem, ja i sada volim rudara, neki je pucao na moju kuću, ja ga volim, mi smo drugo spašavali. Kao ovako o tom. Volim svakoga čovjeka. Nemoj me dirati, ako mogu pomoći, ako ne mogu, nešto dirati. Ali ako me uvrijedi, uvrijedio je i sebi mene. Mene tako. I da ti kažem, meni je drago, i sada za rudara svakog ću. Ja znam, neću ga imenovati. Ja znam, viko me imenom. Ali neka, Allah zna svako. Neka je. Znači ja kažem, u mene su gore zeta zapali, nije zeta, zeta sina, zapali ga živa u štali. Pet njiva, živa. I u mene je zet nasilu umro da me Allah oprosti, jedna i sestra mi je bolesna, šećer dobila. To je, u mene je njegov amiđa i on je nasilu umro, čuo kako se deru u goru Milozara u toj godini. I opet mu je rekao, čovjek sam nije kao, on je njega traje po visoko, svudje, nema gdje nije. I došao mu Hrvat, kao, eno ga, u Jehovcu, ovdje gore, kad se oče kiselja. Pet njiha ukopani i mišali goveđe kosti. Ljudi, ne znam, bio sa Titova garda, četiri puta me osmog. Na šta Titi samo zamirim. Fino mi je bilo. Ja sam i klanio i živio, i život sam živio, i zaradio pjenžem. Mene je Tito samo krivo, ja, čuje čitav narod. Krivo mi je kad je govorio uvijek, čuvajte se da neće biti za 100 godina, jel ovako se je? Čuvajte se da neće biti, mora biti za 24 sata, jel istina ovako? I treće je kada je čuvajte se kada je komšinskog rada, jel bio komšinski? Jesu. Sve to tako. Jesu. Mi, oni kada je iseli, svi su Srbi odali seli sami, mi začuvali, ja sam izbodila Srbe, evo ovdje čuvao od Ustavša, evo ovdje u svoju kuću volim. Ali eto, oni nama nisu vjerovali. Ja sad tebi kažem, evo, bio sam na hađu, kad sam pogledao u džami, nema u Španiji, nema one, nema mnare, nema džamija. Volio bi mi košta ako uoče, ošao bi, ono, iskužio da pogledam u džami. I tamo je, on, tamo je bilo sve, mislim, oni s njega istribili, nešto prekrstili, nešto pobili, nešto uselilo. I nema, ne znam da li ima sad, da li ima sasvim malo. Meni je rekla, ja sam išao na pećinu drva, lično Hrvatska iz Hrvatske. Ja išao gori, dođe ova Lunišiva, ko je to kaj hađa, a ona samo pozdravlja. Kaže, ne mrzije kaj vas, kaj ni Srbi, ni Hrvati, što ste ni muslimani. Ne, što ste pametni, hošte rašta, god te varo. Istina je to tako, to treba priznat. Ja sam bio doli, najviše muslimana u Runiku. I ako ima Hrvati, Srbi, samo je glavešina neki. Malo je bilo onih, fizikanira, malo. Ako je 100 rudara muslimana, ima 5 Srba i 5 Hrvata, nema više. Ale... Hvala vam, Hadži. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.